Na beogradskih 30 stepeni ni temperatura u pojedinim autobusima nije niža. Zato i ne čudi što mnogi u njih ne ulaze bez dodatne opreme. Sad sam izašao iz autobusa samo da bih kupio maramice i vodu, pošto je pakleno. U autobusu je kao u sauni, bukvalno. Em što i dugo čekamo, em što nemaju klimu, em to je strašno. Od stotinu možda jedna ima klima. Pezom ili peške. Uglavnom idem peške, siđem ranije negde gde mogu i onda idem dalje. Šta ću?